Imajući u vidu, dakle, pre svega našu stabilnost političku, našu finansijsku konsolidaciju koja daje mogućnost da država može da stane iza svakog velikog infrastrukturnog projekta, jer oni se na kraju krajeva rade godinama i veoma su vredni, mi smo se opredelili da, kao što sam rekla, povežemo Srbiju sa regionom mnogo više nego što je to bio slučaj do sada. Preljina-Požega je nastavak koridora Miloš Veliki, koji smo već počeli da radimo u maju, dakle autoput. Sremska Rača-Kuzmin, koji smo počeli, deo, dakle, autoputa ka Bosni i Hercegovini. Dakle, takođe smo počeli već radove. Zatim, autoput koji vi pomenjate, Fruškogorski koridor, bez obzira što je bilo dosta memoranduma i protokola vezanih za izgradnju Fruškogorskog koridora, mi smo uporedo radili projektno-tehničku dokumentaciju. Ceo koridor je podeljen na 5 sekcija, za 4 sekcije dokumentacija je potpuno završena. Počinju razgovori o zaključivanju komercijalnog ugovora sa kineskom kompanijom CRBC, sa kojim imamo memorandume i protokole, dakle, koje unazad prethodnih godina smo već potpisali, i mi mislimo da bi realno bilo očekivati da se bavimo finansijskim, dakle, nalaženjem, iznalaženjem izvora finansiranja kraj ili početak sledeće godine. Nisam sigurna da li može treći ili četvrti kvartal da bude vreme, ali postoji mogućnost da možemo tada početi radove. Radimo dokumentaciju za drugi deo prstena Bosne i Hercegovine, dakle Požega-Kotroman, takođe deo autoputa, i zaista verujem da mi možemo da govorimo o Srbiji koja će biti povezana s regionom. Dakle, konkretno oko 600 miliona je procenjena vrednost Fruškogorskog koridora. Mi se nadamo da ćemo komercijalni ugovor u narednih mesec i po dana zajedno sa pokrajinskom vladom radimo na tome, moći da potpišemo i da ćemo sledeće godine moći da počnemo radove.